Evo, ovo je paket koji sam dobio od vas, možete da vidite broj paketa, a vidite da paket nisam otvarao nigde. Evo, ima još jedna kesa, ima unutra, evo pogledajte. Pa još jedna kesa, to je ono što sam ja postao. Evo ga, taj OBD, ako ste ga negdje obeležili, ja sam rekao da ga obeležite, da vidite, verujem da je ovo sve ispravno, jednostavno. Evo, ubacujem OBD u ovaj, ubacujem u ovaj OBD priključak. Evo, samim tim, ako ste primetili lampice koje gore, znači, on već ima napajanje. Znači, dobije napajanje. Šta treba da uradimo? Da povežemo preko Bluetooth veze. Znači, uključujete Bluetooth. Evo, uključujem. Ja već imam ovdje neko, kako se zove, uklonit ću ovo uparivanje što je bilo od ranije. Evo, uparivanje se. Evo, OBD2. Jedan, dva, tri, četiri. Upari. I to je sve što treba da uradite. Posle toga tražimo neku aplikaciju, aplikacija je tu. Sad kad budemo dali kontakt, već vidite dole po lampici zelenoj da ta aplikacija već je povezana sa Bluetooth. Sad kad budem dao kontakt, vidjet ćete da se menjaju neki parametri. Evo, pogledajte. Evo, vakum. Evo, vidite. Imate već neke parametre koje meri, znači rad motora. Kada uđete u aplikaciju, kada uđete u display, vi ovdje imate da birate, sada nemam pojma, 1000 nekih parametara, šta sve ima ovdje da se traži. Naprimjer, uzet ćemo, ne znam, broj obrtaja motora. Evo. Imate broj obrtaja motora, možete da vidite 1080, 1070, 1090, da to radi. Evo, kad povećavam broj obrtaja motora, čujete i sami, vidite. Ja ne znam kako vi niste mogli da povežete. Kad hoćete da izađete odavde, jednostavno izađete i to je to, kraj priče. Nice.